Ljube, dođe vam. Ti će me čekati. To mi je unukova i puni. Stani tu. Gde ste? Bravo. Ćao. Kako se zoveš? Ljubomir Boškać. Ljubomir Boškać. Gde se igraš? Tu smo na ulici. A igraonicu imate li? Imamo. Gde? Ali ne radi, u vrtiću. Da. Ali ne radi. A što ne ideš u vrtić? Pa što ne idem, će idem još 10 dana. Će idem još 10 dana. A gde ćeš da ideš? U zabavište. U Pirot. U Pirot? A što ne ideš ovde u vaš vrtić? Ne radi, ne radi. Ne radi. Ne radi. Gde se igrate, mali? Na Belo Polje. Gde je moram? Na Belo Polje? Da. A gde je to? Pa ne, to je Belo Polje. Gde se igrate na igralište, tamo li pored? A? Mi se ne igramo na igralište, mi se vozimo s bicikla i radimo s pesaka. Odiš. Odiš to. Pred prodavnicom ima ljudi. Ajde, čao. Ćao.